Žetva lana je vrlo specifična, pa mogu čak da kažem I opasna. Dobar dan, nalazimo se u Novom Kneževcu na parceli LoginEKO, gde je trenutno u toku operacija žetve organskog lana. Ove sezone lan gajimo na nekih 145 hektara, što je recimo 4,5% od naše ukupne proizvodne površine. I ako ste gledali video u kom moj kolega Čika Đura, ko drugi, priča malo više o tehnologiji proizvodnje. Dakle, ozimi lan, manje problema s korovima, jeftinija proizvodnja I naravno veći prinos. Mogli ste da vidite kako lan izgleda u nekim ranijim fazama, a danas imate priliku da vidite kako izgleda lan koji je spreman za žetvu. Nakon setve, na ovom polju nije rađena ni jedna operacija. I prva mašina koja ulazi u ovo polje posle setve jeste kombajn. Dakle, ni jedna mehanička kontrola korova nije rađena, što se da možda I primetiti. Ima korova na ovoj parceli, ali to su pojedinačne biljke I to neće značajno uticati na prinos. Šta je toliki izazov kod žetve lana? Pa ovo. Evo, iščupat ću samo par biljaka. Jako su tvrda vlakna biljke I namotavaju se prvo na kosu, a zatim I na ostale radne delove kombajna. Postoje četiri faze zrelosti lana. Prva faza je zelena, cela biljka je zelena, vlakna su jako fina I koriste se za izradu najfinijih vlakana kao što je čipka. Druga faza jeste zeleno-žuta I u toj fazi se čupaju biljke I koristi se za izradu najkvalitetnijih I najizdržljivijih vlakana. Treća faza jeste žuta faza. U ovoj fazi formira se seme I počinje da stabljika da sazreva. I četvrta faza jeste puna zrelost. U ovoj fazi suši se lišće I otpada sa stabljike. Zatim seme počinje lako da se izvršava. Seme, ukoliko je zrelo, mora da krcka kad se stavi pod zub. I to je to. Što se nas tiče, mi ne gledamo faze zrenja u kojoj je stabljika, mi gledamo samo isključivo seme, jer želimo da dobijemo zrno najvećeg mogućeg kvaliteta za hranu za ljude. Kako određujemo moment kad sigurno možemo da uđemo u žetvu na poljima lana? Pa, iskustveno već negde znamo približno da odredimo, dok da bismo bili sigurni, odemo na polje I uradimo jedno malo uzorkovanje, gde odnesemo lan unutra na naš haldrup, izvršimo ga I odradimo merenje na vlagomeru I onda smo sigurni da u stvari kombajn može da krene napolje. To je to. Imamo uzorak I za sve ovakve slične parcele, po korovima, po zrelosti, onda znamo šta nam je činiti. Ukoliko se neka parcela zaista razlikuje po tome da ima dosta više korova ili da je zelenija ili da ima neku specifičnost na takvim parcelama, onda ponovo uradimo uzorak da bismo bili sigurni. Uzorak koji smo uzeli na njivi završava ovde I sada ćemo pomoću našeg haldrupa da izvršimo lan kako bismo dobili seme koje može da se nosi na vlagomer da se izmeri vlaga. Pa, hajde da počnemo.
Ovo je haldrup, uključen je u struju. I sad prva stvar koja treba da se podesi jeste brzina okretanja bubnja. I snaga vazduha. To smo podesili. Sad možemo lan da ubacimo polako. Samo da proverimo da li ova klapna zatvorena jeste. Ok. Ulazi lan u bubaj. Ovde u bubnju sada se izvršava. Seme pada direktno ovde. Dok vazduh duva sve nečistoće vamo u ovu kutiju. Pa hajde da vidimo rezultat. Evo ga, možete da pogledate. Lan je izvršen. A ovde su završili svi otaci. A kada završimo sa bubnjem, samo ispustimo žetvene ostatke napolje. I oni završavaju u ovoj vreći. I to je ciklus. Ponavljamo dok ne nakupimo dovoljno lana koji se kasnije nosi na vlagomer gde merimo vlagu. Ukoliko nam je priroda osušila lan ispod 9%, to je bezbedna vlaga za skladištenje. I to znači da ne moramo da ga dosušimo. Ne moramo da imamo dodatne troškove, što znači vreme je za start žetve. Žetva lana je vrlo specifična, a mogu čak da kažem i opasna. Pa poslušajte naše iskustvo da ne morate to da isprobavate na vašem kombajnu. Naime, biljke kao što su lan, a vrlo slična i jaka vlakna ima i konoplja. To smo pokušali da radimo kombajnima koji imaju rotore. I nije se baš dobro završilo. Jer takvi biljni ostaci namotavaju se na ležajeve, namotavaju se na rotore i mogu da prouzrokuju ozbiljne štete na kombajnu. Sada to radimo sa kombajnom Lexion 6800, koji je tip kombajna sa slamotresima. I na takvim kombajnima nema puno prostora gde mogu biljni ostaci da se namotaju. Stoga, taj kombajn se mnogo bolje pokazao i njega koristimo u lanu. Već pri prvom kontaktu sa kombajnom nailazimo na prvi izazov, a to je stabljike koje su jake mogu da se nahvataju na samu kosu i ako se puno nahvataju, mogu da uspore ili potpuno zaustave rad kose. Mi smo ovo pokušali da radimo sa Max Lex Headerom, koji ima dosta kraći sto od ovog. I vitlo je dosta udaljenije. Samim tim, vitlo nije lepo guralo masu prema kosi i ta kosa je nekada više čupala i gurala nego što je radila lepo i to je pravilo velike probleme, imali smo puno jako zagušenja. Dok kod ovog headera, ovo je Convio Flex, imamo duži sto i on je bliže radu vitla i nekako lepše ta masa nailazi na kosu, kosa jako lepo radi i nemamo nikakvih problema pri radu, tako da se ovaj header odlično pokazao u radu sa ovom kulturom. Sada se nalazimo u kombajnu, gde ćemo malo više da popričamo o samim podešavanjima kombajna. Sa nama je Robert i Robi, za tebe pitanje, kako se podešava kombajn za lan? Ja, evo, za lan nemamo automatiku, ovde moramo sve ručno da podesimo. Sad trenutno u lanu je razmak korpe 11 mm, obrtaj bubnja je oko 600, vetar je na 1050, gornja sito je 10 mm, donje je na 5 mm. Sad se krećemo od 3,5 do 4, 4,5 na sat, zavisi od
useva, jer ima negde i malo korova, pa moram tamo malo da se usporim. A prinosi su tu od 1,5 do 2, 2,5 po hektaru, ton po hektaru. Na zadnjem delu našeg kombajna nalazi se uređaj koji se zove Seed Terminator. To je uređaj koji svu masu koja prolazi kroz njega drobi. I njegov zadatak je da izdrobi svo seme korova kako bismo sledeće godine imali manje korova na našim njivama. Hajde da pogledamo kako to izgleda. Sva masa ulazi ovde. Ovde bi trebala da postoji jedna zavesa koja usmerava baš svu masu na Seed Terminator. Ali mi smo je skinuli u lanu jer nam odgovara da jedan manji deo mase ipak ne prelazi preko Seed Terminatora zbog vlakana koje on jedva uspeva da izrobi. Skinuli smo sita sa Seed Terminatora i to je specifično za lan. Kad su sita tu, bolje se vrši drobljenje semena korova. Ali ovde, ukoliko bismo ih stavili, na jedan prohod kombajna morali bismo da ih čistimo, jer lan i ti žetveni ostaci lana se nalepe na sita. Tako da, to je Seed Terminator. Da li ste čuli za izraz buffer zona? To je ovo iza mene. Ako niste čuli za ovaj pojam, pišite nam u komentarima i malo detaljnije ćemo ga objasniti u nekim od sledećih videa. A ovu buffer zonu mi smo zasnovali do komšije koji radi poljoprivredu na konvencionalan način. I uloga ovog zelenog pojasa jeste da svaki drift hemikalija zaustavi i zadrži na sebi. Kako naš usev ne bi imao kontakta sa hemikalijama, kako bi ostao organski, kako bi ostao zdrav. A na ovom drugom delu parcele nismo uspostavili buffer zonu i ovde radimo na sledeći način. Da bismo bili sigurni da ništa od komšije nije završilo u organskom delu naše parcele, ostavit ćemo jednu rizičnu zonu koju uopšte nećemo skidati kao organska, već ćemo nju da skidamo kao konvencionalna. I na taj način se osiguravamo da je ostatak ove parcele sve organski i zdravo. A kako kombajner zna da je ova rizična zona baš ovde, pa tako što on u svom kombajnu ima mapu. Tačnu mapu organskog dela ove parcele i on skida samo organski deo za sada, dok ovaj konvencionalni deo radimo tek na kraju i skroz odvojeno da ne bi uopšte imao dodira sa organskim lanom sa ove parcele. Toliko o žetvi lana. A ne znam za vas, ja odoh u hlad. Ćao!